Evo ste primetili, čista dr. Jovan Cabunac, specijalista stomatološke protetike i akademski specijalista implantologije. I doktorka Željka Cabunac, specijalista ortodoncije, ortodoncije i anti-aginga. Krenut ćemo od statistike. Poštovani gledalci, dobar dan. Ja sam Silvija Slamnik, novinar dnevnog lista Kurir. Nalazimo se na sajmu medija ispred štanda Adria Media Grupe. Danas je nedelja, naravno dan za Lenu, naš porodični magazin koji je u rekordnom tiražu danas od 115.000 primjeraka, moram da pokažem, mada sam sigurna da ste već i videli popodnaje. Dakle, danas imamo goste, doktora Jovana Cabunca, specijalistu stomatološke protetike i akademskog specijalistu implantologije. Moje poštovanje, zahvaljujem se što ste ovde sa nama. Dobar dan, hvala vam na pozivu. I doktorku Željku Cabunac, specijalistu ortodoncije i anti-aginga. Izvinjavam se, trebalo je možda da krenem od vas. Hvala vam što ste došli. Hvala vam na pozivu pred svega. Dobro. Ovako, krenut ćemo od statistike. Statistika u Srbiji je zabrinjavajuća. Dakle, četvrtini nacije nedostaje više od 10 zuba. Svakom drugom srednjoškolcu uzrasta od 15 do 17 godina nedostaje jedan zub. S jedne strane, ovo jeste alarmantan podatak, s druge strane, utešno je to što je protetika toliko napredovala, ide u korak sa svetom i ljudima može da se pomogne. Kako vi vidite ovu situaciju? Šta raditi? Kada pacijenti treba da dođu kod vas? Pa, znate šta, kad je statistika u pitanju, onda je jako teško bilo šta opovrći, odnosno reći da je suprotno. U gradskim sredinama sam siguran da je malo bolja situacija od toga što ste vi naveli, ali je činjenica da postoji veliki broj stanovnika kojima nedostaje neki zub. E sad, suštinski kod stomatologa se ide od malena i to bi trebalo da bude neka standardna procedura. Kad vam nedostaje neki zub, postoje dva načina. Jedan je da se obratite ortodontu i da oni probaju ortodontskim tretmanom da zatvore to ukoliko je potrebno. Drugi je da se obratite nama koji radimo protetiku odraslih, odnosno protetičarima, ili opet da se uradi neki implantološki tretman. U zavisnosti od indikacije, u zavisnosti od toga da li su ostali zubi zdravi ili treba još nešto rešiti, znači to je vrlo individualna stvar. Postoje raznorazne metode, naravno. Hoćete li da nam kažete koja je razlika između faceta, mosta, implanata? Šta je najpreporučljivije? Verovatno ne postoji sada pravilo, uvek je najbolje raditi implante. Koje indikacije treba da budu da bi se odlučili za određenu metodu? Pa, znate šta, ne postoji univerzalno rešenje, naravno, i ne postoji univerzalni odgovor na sve to. Generalno, pomenuli ste facete. Facete se rade tamo gde mi hoćemo da napravimo estetsku korekciju. One ne nadomešćuju zub. Mi možemo da ispravimo zube, možemo da promenimo njihovu veličinu, da zatvorimo prostor između zuba, da povećamo zube, da prosto dobijemo jednu estetsku dimenziju facetama. I to su ljuske koje se stavljaju sa spoljne strane. A kad nam nedostaje zub, postoji više rešenja. Jedno je da se ugradi implant. E sad, implant je najbolji zamenik zuba. Suštinski, najbliži prirodnom zubu. Ali ga ne treba trpati svuda, ne treba napraviti u svakoj situaciji stavljati implant. U nekim situacijama gde su zdravi zubi do bezubog dela, do bezubog grebena, naravno da je najlogičnije da stavite implant. Međutim, u nekim situacijama vi imate problem da su vam zubi do ili pod plombama, ili ih treba lečiti, ili prosto imamo neki drugi razlog zašto te zube treba uključiti. Tako da je to vrlo raznoliko i vrlo individualna stvar. Generalno je danas mnogo lakše u stomatologiji nego što je bilo pre 10 i pre 15 godina, zato što je sve napredovalo i sve je mnogo lakše i pacijentima je omogućen komfort, naravno. Da. A da li su intervencije bolne i uopšte koliko je vremena potrebno da pacijenti izdvoje, da li moraju da odsustvuju 3 dana sa posla ili 7 ili 10, ukoliko bi radili recimo jednu gornju vilicu ili nekoliko zuba, šta mislite? Pa znate šta, prvo, 21. vek je, nema razloga da bilo ko koga muči. Anestezije su savremene, evo sad postoje i sistemi anestezije bez igle koje mi koristimo. Znači, apsolutno više nema opravdanja ni strah od igle, ni bilo šta, prosto obezbolite pacijenta. Drugo, savremena stomatološka praksa je strašno brza, sve je ubrzano, tako da pacijenti ni jedan dan ne odsustvuju s posla. Nema potrebe da odsustvuju s posla, jer vi
koliko god zuba da pravite, uvek možete napraviti privremene zube, pogotovo sad u eri skenera, intraoralnih skenera, gde se ne uzimaju otisci, gde se sve kompjuterski radi. Vi tehnički u istom aktu pacijentu pravite zube, privremene zube, a u par dana mu se naprave i trajni zubi. Da li to znači da te privremene zube nose nekoliko dana dok ne budu gotovi ti trajni zubi? Ne, koji će privremeni, biti, zubi, ili... privremeni zubi su sad po novom konceptu, znači sad gde se radi ova CAD-CAM stomatologija, odnosno gde mi radimo kompjuterizovanu stomatologiju. Privremeni zubi vam služe da vi vidite, da probate nove zube. To je predlog zuba, u stvari, koji se radi u drugom materijalu. Ajde da ga nazovem plastika ili akrilat. Naravno, koji jako lepo izgledaju, koji su jako čvrsti, s kojima vi najnormalnije funkcionišete. I oni služe da se na njima naprave sve korekcije. Funkcionalne, fonetske, izgleda, svega. Apsolutno, dok pacijent ne bude zadovoljan i dok svi parametri ne budu zadovoljeni. E, kad smo svi saglasni s tim da treba da se ide dalje, onda se ti zubi skeniraju ponovo i vi dobijate u roku od 3 dana nove keramičke zube. Znači, vi ni jednog jedinog trenutka niste bez zuba. I to jeste prednost stomatologije danas. Jasno. Verujem da dolaze pacijenti koji žele da imaju, naravno, lep osmeh, ali imaju zahteve da imaju jako lepe, bele zube. Ugledaju se na hollywoodske zvezde, pa onda dolaze sa zahtevima, molim vas, doktore, stavite i meni ovako, i možda nekad preteruju u tim zahtevima, pa traže da budu bele kao sneg, kao ovaj papir. Šta tada raditi i da li savjetujete svojim pacijentima da možda nekada ne treba da pošto poto traže nešto što ne mogu da iznesu u sten ili je možda neprirodno? Znate šta, trend belih zuba je krenuo iz Amerike i naravno danas je on zaživeo i to se zove Hollywood smile. E sad, neki put je moguće postići dobre efekte i dobiti dobre, lepe, bele zube bleachingom, ne neki put, nego kad su zubi dobro složeni, kad oni lepo izgledaju, onda mi uradimo bleaching, izbeljivanje zuba, bilo da se radi laserom, bilo da se radi kućno-noćna tehnika, nebitno je, vi dobijate dobar efekt. Međutim, pacijenti koji treba da rade protetiku, imaju često neke nerealne zahteve. Naravno, moramo se uklopiti u ono što se zovu svetski trendovi i ono što traže. Prosto je u svemu tako, tako da i mi pravimo bele zube. Poenta jeste da tu belinu učinite prirodno. Da u stvari te bele zube napravite da deluju prirodno. Jer, vi ste me podsjetili malo pre dok smo pričali da suštinski, kad vam kažu da imate jako lepe zube, a mi smo radili zube, to je prava stvar. Ukoliko vam kažu kad si napravio zube, znači da smo negde omanuli i da se vidi da su fake. Tako da je to suština cele priče. Suština je zapravo ne videti da je bilo šta rađeno. Da, naravno. Da izgledaju, point je da keramika izgleda kao da ste izbeleli vaše zube, prirodne zube. Da to sve deluje prirodno, da vam da mladost, vedrinu, da prosto delujete mlađe, veselije. To je suština. Da. A hajde sada da objasnite našim gledalcima šta oni da rade da ne dođe do toga da moraju da stavljaju nove, veštačke, zamenske zube. Kako da brinu o svojoj oralnoj higijeni na najbolji mogući način da ne bi došlo do kvarenja, a samim tim kasnije do vađenja i do gubitka zuba? Pa znate šta, suština je u preventivi, naravno. Znači, redovni odlasci stomatologu, redovna i dobra higijena, korišćenje četkice, paste, konca za zube, waterpikova, odnosno takozvanih tuševa za desni. Danas prosto postoji gomila preparata koji su namenjeni za održavanje oralne higijene. I ako se posvetite svojim zubima 5 minuta ujutru, 5 minuta uveče, vi ste već mnogo toga predupredili. Drugo, mnogo puta se desi da postoje problemi zato što imamo te skobu, imamo takve neke probleme, gde se prosto pravilnim tretmanom, ortodonskim tretmanom omogućavate im da sačuvaju parodontalni aparat, odnosno sačuvaju kost i da sve to izgleda potpuno drugčije, prirodno i funkcionalno. Ali mislim da Željko o tome može više da vam kaže nego ja. Odlično. Jel, hoćete doktorki Željki da date mikrofon? Hvala. Dakle, govorimo o zubima, što je osnova za lep izgled, za lep osmeh, ali postoji i onaj deo da bi bio lep osmeh, potrebne su lepa i usta, lepa koža, lep ten. Kao specijalista anti-aginga, za početak recite nam šta je anti-aging i šta je za vas lepota. Da li neke osobe koje možda viđemo u ovom sada javnom životu možda malo pomešaju lepotu i dođu sa nekim zahtevima gde od prirodne lepote zapravo ne dobiju ništa nego traže neki potpuno veštački izgled koji možda i nije tako lep. Šta je za vas lepota?
Znate šta, po meni je najvažnija lepota duha. A ta lepota duha se ogleda u očima ili osmehu ili recimo na načinu kako određena osoba govori ili gleda. I to je smisao lepote. E sad, već, znači, definicija same lepote mnogo je teško da se postavi, jer kao što ne možemo da pričamo o ukusima, tako je teško da pričamo o lepoti. I možda je malo izanđalo, ali kažu lepota je u oku posmatrača. Po meni lepota, odnosno anti-aging, estetska medicina, treba da se fokusira na tome da sve korekcije koje se rade na pacijentima deluju prirodno. I da zapravo mi kod pacijenata kod kojih je potrebno da se određeni prirodni nedostaci koriguju, da te korekcije budu urađene na taj način da smo ispoštovali sve principe mere, da ništa nije prenaglašeno, da ništa nije preterano, a kod žena kod kojih su se pojavili prvi znakovi starenja, da se sa malim korekcijama, sad da li će to biti neka intervencija tipa da se malo smanji više kože na kapcima gornjim, znači ne hiruškim nekim metodom, ili da se ubrizga određena količina hialurona na mesta gde se vide znakovi starenja, znači vi ćete u pravom trenutku sa malim korekcijama postići da osobe deluju mlađe, svežije i da liče na sebe i dalje. I to je vrlo bitno, da liče na sebe i dalje. Šta mislite, koje su godine, neko vreme kada bi trebalo da osoba, žena, muškarac, sasvim se jedno, dođu kod vas i da se poradi na, ne znam, smanjenju bora kod očiju ili kod usana, na čelu? Da li je previše rano da recimo neko ko ima 27 godina dođe na sređivanje tih bora? Da vam kažem nešto, nije previše rano ukoliko postoji opravdana indikacija da se uradi nešto po tom pitanju. To je obično vezano za određene, znači za određene regije gde se pojavljuju mimičke bore. I onda se sa blagim korekcijama, koje se ne rade često kao kod osoba koje imaju recimo 40 godina, vi možete da delujete, znači da delujete terapijski i da delujete preventivno. To je jedan mali broj populacije kome sa tako blagom intervencijom vi možete mnogo da pomognete. Ali najčešće je to u pitanju, kada pričamo o nekom dobu, kad pacijenti dolaze, to su neke srednje 30. godine. E sad, da li će ženi prvo da se pojave nazolabijalne bore ili treba da se radi korekcija srednjeg masiva lice gde su se pojavili podočnjaci, sve zavisi od pacijenta do pacijenta. Međutim, najranija uzrast, znači kad se pacijenti pojavlju i koja je to intervencija, to je u pitanju povećanja usana. Izvinite, moram ovo da kažem, baš smo radili jednu temu u Kuriru, da devojke dolaze na povećanje usana i da dobijaju to kao poklon za 18. rođendan od svojih roditelja. Možda i to u redu, ništa ne osuđujem. Međutim, moram da primetim da zaista bude ružno ukoliko su te usne preterane, prevelike, i onako cela ta intervencija predimenzionirana. Meni se mnogo sviđa kod vas što ste rekli da je jako lepo ostati prirodan, da se uradi intervencija, ali da se ona zapravo ne primećuje kao nešto što je mnogo veštačko. Kako naći tu meru? Vi ste tu zaduženi da posavetujete. Odgovornost osobe, doktora koji radi estetsku medicinu, znači kod mladih osoba je izuzetno velika. Zato što treba da im objasnite da kod devojaka koji imaju jako lepa i mislim, dovoljno velika usta, da stvarno u tom trenutku nema potrebe da se bilo šta radi. Zatim, kod onih devojaka gde postoji potreba za korekcijom, ponovo treba im predočiti da ne treba preterivati, da možda treba korekcija da se podeli u par segmenata, pa onda postepeno da dođete do korekcije. Jer tako će ta mlada osoba moći da vidi efekat jedne intervencije, ali posle svake intervencije postoji blagi otok. Međutim, posle par dana taj otok prođe i onda ona sagleda kako izgleda ta korekcija, pa možda i neće, možda će biti zadovoljna, neće da želi da bude nešto veće od toga. Tako da sam ja stvarno za to da mladost koja je lepa samo po sebi, da ne treba da se naruži, a po meni preterano velika usta, stvarno, mislim, od devojaka koje su mlade, lepe, znate, to je nešto najlepše što postoji kad je osoba mlada, potpuno ih promeni.
E, baš to, pošto je nešto najlepše na svetu kada je osoba mlada, dolazimo i do te zamke da osobe koje dođu u 60 godina, 65, pa požele da budu baš kao nekad sa 25. I onda imamo slučajeve gde se stvarno te godine toliko ne primete da neko ko ima stvarno 60 godina ili 50, svejedno, nema nikakvu boru. Lice je potpuno ravno, ne vidi se trag godina. Kakav je to trend da neko izgleda baš 40 godina mlađe nego što jeste? Ipak, je li to okej? Okay? Znate kako, ja mislim, kad su u pitanju estetske korekcije, da ukoliko je neko počeo kasnije, znači, po meni, moj stav je da treba početi na vreme. I onda vi sa blagim korekcijama radite jednu po jednu stvar, vi stvarno ne starite pred licima, pred ostalim ljudima, ali ako neko počinje kasnije sa korekcijama, vi isto možete da postignete jako dobre estetske rezultate, a da ta osoba i dalje zadrži tu svoju prirodnost. E sad, ako osoba dođe u situaciju da želi da izgleda baš kao da ima 20 godina, to najčešće ne izgleda lepo i ta osoba, nažalost, deluje naruženo. Tako da ja nisam za te vrste korekcije, ja sam za to da sve može da se uradi, ali da treba da se neguje, da bude postepeno i da postoji uvek određena doza mere i da se na pravi način biraju korekcije koje će da se urade. Pored uvećanja usana, govorili ste i o podmlađivanju usana. Šta je to? Podmlađivanje usana je jedna intervencija koja funkcioniše tako da vi osobi koja ima, znači već su se pojavili znakovi starenja. I sad ta osoba želi da iskoriguje svoje usta, ali ne želi da ih povećava. I onda se u toj situaciji ili radi korekcija bore oko usana ili se samo blago koriguju usne, ali da nema nikakvog povećanja, nego da se njima vrati njihova mladost, jedrina i svežina. I vi to spolja ne primetite da je bilo šta urađeno, ali imamo mladu kožu samih usana i sama usta deluju mnogo, mnogo jedrije. Po meni je to suština. E sad, ukoliko osobe koje imaju potrebu da podmlade usta, bi trebalo da uradi i korekciju tipa povećanja usana, ponovo te korekcije mogu da budu umerene, pa da se ne vidi. Jer imam mnogo pacijentkinja kod kojih se ne vidi da su radile korekciju tipa podmlađivanja usana sa kombinacijom povećanja usana, upravo zbog toga što smo radili sve postepeno. To je suština. Zamolila bih još doktora Jovana da se osvrnemo na to, govorimo o protetici, o značaju oralne higijene, ali nekako sam se više fokusirala na to estetski, da je lepo imati lep osmeh i tako dalje i tako dalje. Međutim, nedostatak zuba veoma utiče na opšte zdravstveno stanje. Da li hoćete da skrenete pažnju gledaocima koliko je zapravo značajno da postoje svi zubi i zdrava oralna higijena za opšte zdravstveno stanje, za žvakanje, za sistem za varenje, zbog čega je to bitno? Sistem je, odnosno, organizam je jedan sistem i svi organi čine taj sistem i jako su bitni. Tako su i zubi bitni. Glava kao, da kažemo, jako prokrvljen sistem, odnosno naše vilice, je jako bitno. Tako da pacijenti često, ukoliko imaju zapuštene zube, postoje problemi koji se mogu preneti i na druge organe, znači na zglobove, na srce, na pluća, na bubrege i tako dalje. I to se zovu fokusi ili fokusne infekcije koje naravno morate sanirati da biste mogli da idete dalje. U krajnjoj liniji ne možete uraditi nijednu operaciju na srcu dok ne sanirate zube. Zubi su jako bitni za žvakanje, jako su bitni za estetiku, jako su bitni za kompletan sistem, čak i za zglobove. Često pacijenti koji nemaju dobro urađene zube, odnosno koji nemaju dobru artikulaciju, imaju glavobolje zbog promjena nekih pozicija i tako dalje, da se ne upuštam sad u celu priču. Ali suština je da o zubima mora da se brine, kao i o svemu, i mora da se vodi računa i o higijeni, i mislim da je sasvim dovoljno odlaziti na redovne kontrole kod stomatologa i da će vam oni na tim kontrolama ukazati šta je neophodno da se uradi. Jasno. I još doktorka Željka, takođe radila sam vam jednu priču sa stomatolozima koji se bave estetikom, pošto je sada nekako sve češće da stomatolozi rade i te estetske zahvate. I često dolaze pacijentkinje ili pacijenti koji, na primjer, nemaju bočne zube, a žele da urade povećanje usana
ili recimo neko sređivanje bora. Da li biste apelovali na to da se ipak zna neki prioritet, da ne idemo... Šta mislite? Zapravo, eto, šta je prioritet? Možda greši, možda... Da vam kažem nešto, ja se ovim jako dugo bavim. Ja sam 18 godina u estetskoj medicini, od 2009. godine sam resilavam internacionalni edukator za obrizgavanje hijaluronske kiseline i nažalost, osobe će mnogo češće da urede određene intervencije iz estetske medicine nego iz stomatologije. Ja sam neko ko uvek moje pacijente prvo usmeri na ordinaciju, da treba da se urade prvo sve stomatološke intervencije, da se iskoriguje zagrežaj, pa posle toga da se rade intervencije podmlađivanja. Tako da ja mislim da je pre svega zdravlje i funkcije na prvom mestu, a onda da dolazi estetika. Takođe, kao i stomatolog, da li možete da kažete savet roditeljima, pošto svaki životni stil treba da se primenjuje i uči od malih nogu, kako da se steknu te zdrave navike kada je reč o oralnoj higijeni, bukvalno od 2 godine, od godinu i po dana kada kreću prvi zubi mlečni, koliko roditelji treba da budu uporni ako dete možda izbegava da pere zubiće, kada treba početi sa pranjem zuba i kada je možda vreme za prvi pregled stomatologa kod male dece? Odgovorit ću delimično ja, delimično Jovan. Znači, zubi treba da se peru čim i niknu. Znate, to je osnovna stvar. U početku ćete to da radite sa gazicom, a kasnije, znači posle 2 godine, vi ćete to da radite sa četkicom, odnosno kad dete bude bilo u stanju da proguta. A što se tiče prvog dolaska kod zubara, smatram da je jako važno da deca dolaze sa roditeljima kod zubara. Kad naravno nemaju nikakav problem, pa onda da im se i pogledaju zubići, jer to je najbolji način da dete stekne dobre navike i da nema strah pri dolasku kod stomatologa i onda vi imate redovne kontrole, redovne preglede i na sve načine vi možete da preventivno da delujete, a ako se pojavi bilo kakav problem, delujete dok je on mali. Sad ću vam da pitamo Jovana kako je njegovo mišljenje. Znate šta, suština cele priče je dovoditi decu da se igraju, da ordinaciju ne shvate kao mesto gde će nešto strašno da im se desi. I mi često imamo tu situaciju da deca pružaju otpor u početku, pa ih onda vozamo na stolici gore-dole, dajemo im da pale, gase svetlo, da se oslobode. Prve intervencije koje im uradite su najčešće pranje zuba, zalivanje fisura i tako neke intervencije koje su potpuno benigne po njih i... Kada dobijete detetovo poverenje, dete je vaš pacijent, ne vaš, nego prosto ste ga oslobodili i može da ide kod stomatologa bilo kad. Moram da se prisetim jedne strašne pretnje iz svog detinjstva, ne od mojih roditelja, ali recimo od roditelja mojih drugara. To je vezano za neke 90. godine gde su roditelji stvarno znali da zastrašuju decu odlaskom kod zubara. Recimo, budi dobar, inače ću da te odvedem kod onog čike, sad će on tebi da zuji, da izvadi zub ili da popravi. To se zaista desi, šta? To je odsustvo svesti. Da. To je pre svega odsustvo svesti. Vi detetu nabijate ovaj strah koji apsolutno ne mora da ima i stvarate kod njega paranoju. Odlazak zubaru je apsolutno bezbolan danas. Znači, pored one anestezije koju sam vam pomenuo da ide bez igle, imate lasere gde se popravljaju zubi laserima. Nema burgija, nema bolova, nema ništa. Prosto je, sve je prilagođeno da pacijenti ne trpe traumu, a pogotovo ne deca. Znate, stvaranje fobije od bilo čega, pa pogotovo od nečeg što ti je neophodno kroz ceo život, od trenutka od kad dobiješ zube do smrti faktički ti imaš potrebu da ideš kod stomatologa. Mislim, to je nešto što je potpuno nedopustivo i neshvatljivo. Jel 2 puta godišnje, na 6 meseci ljudi treba da se javljaju stomatologu ili je to nekad... Samo teorija je možda drugačije, jednogodišnje? Nije, apsolutno nije teorija, da vam kažem. Suština je da pacijenti dolaze, otprilike 6 meseci je potrebno da se razvije jedan karijes koji može nešto da napravi. Ili da se razvije neki proces. Naravno, ukoliko pacijent ima potrebu ranije da dođe, uvek može, ali je otprilike na 6 meseci sasvim optimalno vreme da se sve pregleda, da se sve čekira, da ukoliko postoji problem, mnogo ga je lakše rešiti dok je mali nego dok je veliki. Prosto ne pustite da se razvije. Da ne čekamo da zaboli zub. Apsolutno. Nikako, to je uvek najgora varijanta. A kada zaboli, nije kasno? Ima i tada rešenje?
u 90% slučajeva mi imamo, pazite, uvek ima rešenje. ako ne možemo da ga izlečimo, možemo da ga izvedimo i da ga zamenimo implantom ili mostom, ali suština cele priče je da ne treba čekati bol. Ukoliko postoji bol, ne treba biti sam svoj doktor, koristiti, ne znam, mućkaju rakiju, uzimaju ovo, stavljaju aspirine u karijesne lezije i tako dalje, nego doći stomatologu da vam adekvatno pomogne. Još samo jedan kratak zaključak od doktorke Željke za negu lica, lepotu i da se polako odjavljujemo. Nega lica treba da postoji, znači ne samo da je u pitanju estetska medicina, nego nega lica na druge načine, a za estetsku medicinu je bitno imati princip mere i na taj način ćete uvek da delujete i lepše i mlađe i nijednog trenutka nećete da budete naruženi. Zahvaljujem se puno na ovom konstruktivnom i informativnom razgovoru. Nadam se da su naši gledalci uživali. Jel vi čitate Lenu? Da. Nedeljom. Naravno, nastavit ćete svake nedelje besplatno uz Kurir, najbolji porodični magazin Lena. Hvala puno. Odjavljujemo se danas sa sajma medija ispred Adria Media Grupe. Hvala. Mogu voditi kameru, ali je druga stvar da se malo plaši.